Pitanje za vas, gospodine predsedniče, budući da ste izrekli opomenu zbog upotrebe reči primati, ali smo sad utvrdili da to nije uvredljivo ili da jeste uvredljivo? Jer ako nije uvredljivo, onda bih ja rekao da je najveći primat među primatima upravo održao govor i rekao da primati smatraju da je treba da se ulaže u kulturu, a kad su primati imali priliku da ulažu, oni su zatvorili i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti i uništili sve što su mogli da unište, ništa od narodne kulture nije ostalo i sve su sveli ni na šta. E sad, ako to nije dozvoljeno i ako upotreba primat ipak nije dozvoljena, onda to ne bih rekao. Tako da, sad mi samo to recite da znam, a budući da ste već izrekli opomenu tim povodom, ja ću se ipak uzdržati. Dakle, lepo je to kada nam držite predavanja, ali bi bilo stvarno dobro da krenete od sebe i svog okruženja. Na tom mestu gde sada sedite je sedeo čovek koji me psovao majku više puta. Ali zbog toga ste niste preterano uzbudili, jel? To je kultura. To je ta vaša kultura. To je ta vaša elita. Tako izgleda elita. I kada god vidimo kako se predstavljate kao elita, a nas ovde vređate i ponižavate, vidimo koliko zapravo nemate pojma ni o čemu. Vi ste sami sebe elitom proglasili. Vas niko drugi elitom nije proglasio. Vas niko drugi za elitu ne smatra. Vi to samo sebe u ogledalu tako vidite. I što se pre odmaknete od tog ogledala i malo sa narodom porazgovarate, vidjet ćete šta misle o vama. Bili primat ili ne bili primat. U svakom smislu. I prestanite više da ponižavate ljude. U kom svojstvu ste vi ovde poslati da vi držite lekcije ovde, da vi meče obrazovanje merite? Vi? Ili ovi vaši? Da vi odlučite ko jeste, a ko nije obrazovan? Dokle više ta vaša teatralna, taj vaš teatralni elitizam? Mi zastupamo narod. I volimo naš narod takav kakav je. I šta ćemo sad s ovim, gospodo primati? Jel opet dobacujete, Milivojević? Šta ćemo sad s ovim? Jesu ovo, ajde da citiram, neartikulisani zvuci koji pokazuju nedostatak obrazovanja. Ali ja mislim da ovo nije. Jel ovaj koji dovikuje, to je najelitniji primerak primata. On je najobrazovaniji, najpametniji. Ja to isto mislim. I najobrazovaniji, i najpametniji, i najelokventniji, najmudri. Tako je, pa znam da sam u pravu. Ja to stvarno mislim. Vi ste to. Vi ste to i zato želim da vi što češće imate priliku da govorimo kad god vas narod vidi, da vidi kako izgleda ta elita koju predstavljate. Hvala.